Pa ja nemoj da mi precrikaš prolu, pazi. Ja ti neću. Ti bi sad pobegao onamo. Šta je? Ajde. Skini ti to i stavi žitve, nemoj. Ti sad sam ja okrenuo, vidiš da sam podigao ovu, pa ide služe ovo, vidiš. Evo. E, sad ću ja to drugo. Sad se to radi ovako. Ručno se radi, vidiš. Sad neće, sad će vode svude. To je sigurnije nego na strugu. Pa sad je podijed nego svude. Sada je to. Evo. Evo ću ja tu podijed na to. Vežemo nego, dobro ovo sevu. Kako da ovo tamo sevu, pičkometro. Sve to treba. Sad ovako. Treba dučanicu. Ovo sam i zao si žicu dobio, mi je majko pičko. Prohromska ne, Rđevića? To ne, pa ne, Rđevića. Ti si dodao si radionica ovde? To sam dodavao.